od danas Tigar počinje da radi. Veliki je posao bio za vama u ovom danu. Mnogo je toga trebalo uraditi, pripremiti, verovatno i prethodnih dana. Pa evo, gospođo Purić, recite nam, da li ste odgovorili zadatku i da li radnici mogu da bezbedno rade? Pa ja mislim i slobodno mogu da kažem da smo učinili mnogo za bezbednost naših ljudi. I to nam je bio i cilj. Mi smo, znači, kada smo planirali proizvodnju da krenemo sa radom, mi smo formirali komisiju koja je imala za cilj da provede kontrolu preventivnih mera koje smo propisali da bi naši zaposleni bili bezbedni i bezbedno krenuli sa radom. Imali smo sastanke zajedno sa kriznim štabom koji je radio i pre toga i koji je donosio mere isto za bezbednost. A sada smo proveli mere koje su imali za cilj prvenstveno kako da organizujemo proizvodnju, da organizujemo distancu među zaposlenima koja je jako bitna i koja je presudna za bezbednost, da se proizvodnja odvija normalno, a da naši ljudi budu bezbedni. Pa smo sproveli niz mera koje su u tom cilju. Prvo, još na početku, znači kada su zaposleni ušli jutros na kafiju, dobili su zaštitne maske, vršena je dezinfekcija, izvršena je dezinfekcija celokupnog pogona, sanitarnih čvorova, garderoba, oaza i tako reći celokupnog pogona. Zatim, morali smo da sprovedemo meru da mesta koja su bila unutar, mesta za pušenje koja su bila unutar pogona izbacimo napolje, znači kako se ne bi ljudi gomilali u azama gde su bila ta mesta za pušenje, a sada su ispred pogona gde je obezbedjena distanca i vodili smo računa da budu sprovedene sve mere zaštite od požara. Zatim morali smo da sprovedemo meru zabranu tuširanja. Zaposleni ne mogu da koriste garderobe kako se ne bi stvarala gužva po garderobama i kako bismo opet omogućili tu distancu koja je od presudnog značaja. Dalje smo sproveli meru da se uzimanje obroka vrši isto na razdaljinama gde je isto obezbeđena distanca od 2 metra, tako da ljudi mogu da doručkuju i ulazi. Pauze za doručak su pomerane, odnosno razvučene, da tako kažem, po nekoliko sati u toku dana, u toku radnog dana. Tako da je uzimanje obroka organizovano u manjim grupama kako bi se opet obezbedila ta distanca među ljudima. Pojačana je kontrola nošenja, odnosno korišćenja sredstava lične zaštite. Zaštitne maske su obavezne, zaštitne rukavice i ostala sredstva lične zaštite koja su još od ranije propisane. Moram da vas pitam i to, da li ima dovoljno sredstava za zaštitu s obzirom da se maske menjaju? Pa znate kako, mi smo ljudima obezbedili zaštitne maske koje mogu da se održavaju, da tako kažem, pošto tako je možda i prikladnije i sigurnije, jer ljudi, znači, dobili su uputstva da svoju masku, kada se završi smena, kada odu kući, operu, iskuvaju, osuše, da bi sutra dan opet došli sa čistom i ispravnom maskom. Da li je možda bilo primetbi tokom dana, kako je dan protekao? Evo, počela je druga smena, je tako? Pa znate kako, ovde nas ima negde oko 800 radnika. Sigurno
da nisu svi u potpunosti zadovoljni i svako ima svoje mišljenje. Ali ja mogu da kažem da smo mi uložili veliki napor da sve ovo organizujemo, da nam budu na prvom mjestu ljudi bezbedni. Uglavnom, koliko sam mogla sa ljudima da razgovaram, jer sam ceo dan u pogonu, ljudi su bili, hteli su da se što pre vrate u pogon, da počnu da rade, jer su znali da jedino tako možemo da održimo našu egzistenciju, da idemo napred, i u svemu podržavaju naše mere i sav naš trud koji smo uložili da proizvodnju stavimo na noge i da krenemo sa proizvodnjom, a da u isto vreme, znači, obezbedimo svu bezbednost i sigurnost naših zaposlenih.